U šamanizmu postoje četiri nivoa percepcije. Nivo percepcije zmije. Zmija živi na podu, gmiže, ima reptilski mozak. Ona živi za materijalnu i fizičku egzistenciju. Ona napada, ide za plenom ili se brani i sakriva se. Ljudi sa tom percepcijom stvarnosti uvek vide katastrofu i opasnost. Znate ono, sve je crno i ne vide izlaz. Njihov nivo percepcije je jako nisko i oni samo vide problem i često je taj problem u njihovom oku veći od njih samih. Drugi nivo percepcije, percepcija jaguara. Jaguar je sisavac i ovaj nivo percepcije je povezan sa našim limbičkim sistemom. Jaguar je onaj koji nešto razume i nešto se pita. On, kada noću ide po prašumi, široko vidi, dobro čuje, mental mu je uključen i traži uvek kvalitetnije rešenje. On ima širu percepciju i koristi više receptora. Taj nivo percepcije obuhvata sliku ja plus problem. Nivo svesti koji je malo izdignut i vidi sebe i problem, tako da može da posmatra odnos. Treći nivo percepcije, percepcija kolibrija. Počinjemo se pitati. Ako imamo glavobolju, pitamo se šta je do nje dovelo. Ovaj nivo percepcije obuhvata još širu sliku na kojoj vidimo ja plus posledica plus uzrok. Četvrti nivo percepcije, percepcija orla. To je energija duha, to je nivo kada znamo da smo svi jedno. Orao vidi potpuno široku sliku, ali i svaki detalj te slike. On vidi uzrok i posledicu. Ovde je 99% duha i 1% materije. U ovom slučaju možemo menjati stvarnost bez mnogo energije. U ovoj slici percepcija obuhvata ja plus simptom plus uzrok plus svrha. Zmija se, na primjer, ne bavi pitanjem ekologije. Njoj je stalo samo za njen život. Jaguar se brine o ekologiji na nivou svoje prašume i kaže nemojte bacati plastiku okolo. Kolibri kaže hajde da recikliramo plastiku. A orao, on se ne brine kao kolibri i kaže zašto uopšte koristimo plastiku. Bilo bi dobro da posmatrate svaki svoj problem ili prepreku iz percepcije ili kolibrija ili orla. Da se uvek zapitate šta je do ovoga dovelo. Šta je odlično u vezi s ovim problemom. Kada menjamo percepciju, počinju promene i starih obrazaca i starih načina. Naprimer, idem ulicom. Na pločnoj koja je velika rupa. Upadam u nju. Izgubljena sam, bespomoćna. Nisam ja kriva. I treba mi večnost da izađem iz nje. Idemo ponovo. Idem ulicu. Na pločnoj koja je velika rupa. Pretvaram se da je ne vidim. Ponovo upadam u nju. I ne mogu da verujem da sam opet na istom mestu. Ali nisam ja kriva. I dalje mi treba mnogo vremena da izađem iz nje. Idemo ponovo. Idem ulicom. Na pločniku je velika rupa. Vidim je. Ali opet upadam u nju. To je navika. Oči su mi otvorene. Znam gde sam. Moja greška. I odmah izlazim. Idemo ponovo. Idem istom ulicom. Na pločniku je rupa. Zaobilazim je. I idemo ponovo. Idem drugom ulicom.